Dobar dan i dobrodošli u novi video. Kao što već vidite u naslovu videa, danas pričamo o 5 stvari koje su nas totalno ili obično iznenadile kada smo došli u Kanadu. Dosta vas je pitalo u komentarima ili kad se družimo na live-ovima šta vas je to iznenadilo, šta vas je promenilo, i uvek sam nekako bila ne škrta, ali nisam mogla da se setim da odgovorim možda u momentu šta me to iznenadilo, koje sam razlike uvidela. I onda sam malo razmišljala, razgovarala sa sobom i došla do nekih top 5, bilo ih je više nego 5, ali ovih top 5 sam kao navela da su me iznenadile. Na 5. mestu je zakazivanje. Zakazivanje kod frizera, zakazivanje restorana ili ti rezervacije, zakazivanje bioskopa rezervacija, zakazivanje obnove dokumenta, zakazivanje kod doktora, zakazivanje svuda, zakazivanje kod zubara, svuda je neko zakazivanje. I to tako funkcioniše. Ono što su mi navikli dole na Balkanu, ja konkretno u Srbiji, danas bi trebalo, možda bi mogla sada da odem da se ošišem, imam vremena, babku i frizera, jedno drugo, mogu da se šišam, može. Odeš kod nekoga, ćemo pijemo kafu, hoćemo. Ovde to malo drugačije funkcioniše. Da li sam se navikla ili mi se to sviđa, ne znam. U jednu ruku mi se i sviđa i ne sviđa, ali sam se navikla i naučila da tako funkcioniše. Ajde da krenemo od tog banalnog, da kažem, zakazivanje, da piješ nekim kafu. Nije to klasično zakazivanje, ali uvek se dogovaraš sa nekim kada ćete da se vidite, kada odgovara. Nema ono da baneš kod nekog, da dođeš na vrate kao aj pijemo kafu ili samo kao ajmo sad na kafu. Dešava se, stvarno se dešava. Za sve ovih 5 razloga koje ću, ne razloga nego razlika koje ću vam navesti ili ti stvari koje su nas iznenadili, postoje izuzeci naravno, u koje ja neću ulaziti i objašnjavati. Verovatno ćete mi vi pisati u komentarima vaše iskustva, ali ću vam reći da li sam imala izuzetaka mimo ovoga. Konkretno što se tiče zakazivanja, sve zakazujem. Imala sam izuzetak da pijem s nekim kafu, desi se samo, na vratiću, to uglavnom naši ljudi. U prolazu sam jesi kući da navratim, naravno jesam i desi se. Što se tiče ostalih stvari, možete vi otići na koje god mesto idete, znači odete u bioskop, možda ima karte da su ostale da kupite, odete kod frizera, možda ima mesta da vas primi ili taj slobodan termin. Odete kod doktora, iako niste zakazani, a recimo hitno je, primit će vas ili ćete otići u tu walk-in kliniku, ali znači sve ove stvari koje se zakazuju možete otići, ali morate biti spremni na to da ćete čekati ili da jednostavno vas neće primiti i reći vam zakažite ili najbliži termin imamo tad i tad, pa dođite tad. Tako da je to što se tiče zakazivanja i meni je to skroz ok, mogu da planiram svoje vreme i volim kada odem na zakazano vreme, tu uglavnom nema kašnjenja. Ako si zakazan u 10:30, u 10:30 te primaju tamo gde jesi i otprilike znaš koliko će da traje i završavaš. Tako da recimo, ajde možda mi se ne sviđa takozvano zakazivanje s nekim da piješ kafu i da se usklađujete, ali mi je i ok. Što se svega ostalog tiče, ok. Ja imam recimo i raspored na poslu, čak 2 meseca unapred znam kada radim, tako da mogu da organizujem svoje obaveze i svoje ostale stvari van poslovne aktivnosti, tako da znam, sve znaš uglavnom. Znači imaš lufta kad šta da zakažeš, tako da sve svoje van poslovne aktivnosti koje želiš da završiš možeš da prilagodiš svom vremenu i upravljaš svojim životom i svojim vremenom kako želiš. Sviđa mi se ova razlika, možda nekad mi se ne sviđa u tim nekim situacijama kad bi ja sad sve i odmah u ovom momentu, ali uglavnom strpljen spašen, što se kaže, pa polako. Ako su hitni slučajevi, hitno može biti samo recimo da si bolesan ili da te boli zub, imaš te walk-in klinike, imaš urgentni centar, imaš dežurne zubare koje možeš da nazoveš i da te prime. Ovo sve ostalo ja mislim da može da sačeka. To je znači bilo 5. mesto, zakazivanje. 4. mesto, everything by the book. Ili ti sve po knjizi. Kako piše? Sve po pravilu, nema ono preko veze, nema po babu, po stričevima. Ima izuzetaka, osjetila sam ih. Neću da spominjem, ali sam ih osjetila i tako reći pod navodnicima iskoristila, ali uglavnom nema. Ako piše da je po zakonu tako i tako to treba da se uradi.
recimo imala sam na poslu, ako mi treba neka potvrda ili nešto, pa ja kažem jel možemo to malo da modifikujemo, da napišemo da sam ja u stvari nešto drugo, zato što ja to ponekad radim, samo radi potrebe te potvrde. Ne može da se napiše da si nešto drugo, neće niko da da svoj posao za tebe i za tvoj posao, to što je i realno, da svi budemo svesni toga da svako gleda sebe i čuva svoj posao za sebe i svoju porodicu i svoju egzistenciju. Znači, ne može da mi napiše da sam ja taj neko koji nisam i ako znam to, može da mi napiše da ja to znam da radim i radim povremeno i sjajna sam u tome i bla, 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 sve ostalo što ide, ali to nešto ili taj neko ja ne mogu biti na papiru ako u stvarnosti nisam. Kažem opet, osjetila sam te neke izuzetke da može po babi po stričevima preko veze i ako se znamo, ali stvari koje nisu bile od nekog, da kažemo, toliko važnog značaja i stvari na koje može da se zažmuri, ali opet ima izuzetaka i opet kažem, vjerovatno ćete vi pisati u komentarima da ste uspjeli tako nešto, uspjela sam i ja, ali kažem šta je ono uglavnom što se dešava. Ako knjiga kaže, ako zakon kaže da se tako radi, tako će da se radi, pa kad se promeni zakon, onda ćemo menjati i način rada. Inače to ostaje sve kako treba i kako se zahteva. Znači to mi možda, a opet mi, znači sve ove razlike su mi klimave da kažem i da mi se ne sviđaju i da mi se sviđaju. U Srbiji uvek znaš nekog ko zna nekog, koji zna nekog koji će to da ti završi i napiše nešto. Ili kako god već da šta god uradiš što možda ne bi trebalo, dok ovde to ne postoji i mogu reći da mi fali da nešto završim preko veze, ali mi je savest mirnija ovde. Tako je kako je i jednostavno znaš šta si i kako si i možda psihički sam mirnija što se toga tiče. Nemam da mislim, a šta ako neko me sad pita ovo, znači onaj kad mi je završio to, rekao mi je, ako ti se to desi, ti reci ovo ovako. Ne, to je tako kako je, može, ne može, ako ne može se razlogom je zašto nešto ne može. Tako da, recimo za ovu razliku, za ovo iznenađenje kad sam došla u Kanadu, recimo da mi se 70% sviđa, a 30% ne. Ne sviđa mi se zato što ne mogu brže da završim neke stvari, ne mogu da dobijem ono što želim po svaku cenu, a sviđa mi se zato što sam psihički mirnija i ne moram da razmišljam šta ću kome da kažem ako se nešto desi. To je što se tiče 4. razloga, kada rade sve po knjizi ili ti po zakonu. Na 3. mestu nema buke, nema svađe, nema narodnjaka u pola noći, nema nikakve muzike u pola noći. Nema kad si na semaforu pa se otvori zeleno pa ti sad nisi video, malo si ti zagledao u telefon ili ne znam šta, zaspao ili to, nema, ne trubi se. Ovde niko ne trubi, niko ne viče po ulici, ako neko viče po ulici onda se zna da već nešto nije u redu i da treba da se obrati pažnja na te ljude, znači jednostavno mirno je. Nema, ima, ja kažem, eto, buke ima, izuzetak, recimo nama kad dođu gosti naši, pa kad ih mi ispraćamo, pa tako se tu dovikujemo, ali ima još nacija koje su imigrirale ovdje u Kanadu, koje dele, eto, te neke navike kulturološke sa nama, pa su isto tako malo glasni kad se ispraćaju, ali uglavnom nema buke, nema ništa da te secne, što kažem, u 2-3 ujutru da se nešto dešava. Ako čuješ neku buku, znači stvarno se nešto dešava. Ja znam dok smo živjeli dole, pa to su jedno vreme je bila navika, ne znam da li još uvijek, kad izađu napolje, recimo ti neki 18 godina, momci, devojke, pa stoje na ulici po celu noć i pričaju i smeju se, a okolo su sve stambene zgrade i ti onda da li može spavaš, ne možeš, dobro, ja sam tad bila mlada pa mi nije smetalo. Ovde toga nema. Znači, druže se gde se druže, kada dođe to neko vreme, već posle 9 sati, 10 uveče, nema buke, nema ni preko dana. Ima buke ako neko kosi nešto radi i to, ali sad neko da se dovikuje i da se dešava nešto, ako čuješ, znači čim čujemo neko da povišeno priča, recimo i Sloba i ja,
a sedimo u zadnjem dvorištu, znači neko se svađa. Naprimjer, imali smo komšiju koji se svađa sa komšinicom preko puta nas, da je ono kao nije grmelo, ali čuješ da neko viče. I ono, što bi recimo u Srbiji bilo normalno da neko viče i da se dovikuje. Mi smo odmah došli na ulicu i vidjeli da se oni svađaju i odmah je posle 5 minuta neko je pozvao policiju. Znači, to je već kao za reagovanje. Nema ono tih nekih trzavica, što se kaže, i baš mu se navikli i to mi odgovara. Čak mi je nekad čudno, recimo, kad neko zaboravi koja je vremenska razlika, pa me pozove da je ovde već možda 10 uveče, a znam da je u Srbiji 4 ujutru, već se zapitam i zabrinem. Znači, ne zato što nije kasno kod mene, ali znam da je tamo negde kasno i onda već sam u panici da se nešto desilo i da me zovu da mi kažu da je nešto loše, ne daj Bože, ali u stvari ne, nekad je neko budan, pa seti se da pozove, ali uglavnom je tako, ili poruke na Viber, neko zna da se seti, recimo možda je neko iz Srbije ustao za posao i onda sad moći da me podsjeti nešto, pa je u tom trenutku napisao i onda se baš secem, tako da ova razlika, ili kako da kažemo, ono što me iznenadilo u Kanadi što se tiče, nema buke, nema galame, nema ništa, skroz mi odgovara, navikla sam se i tu recimo 100%, jer čim čuješ nešto da odskače od normale, znači stvarno je onda za zabrinjavanje. Isto tako u saobraćaju ovde, ja ne znam da li jednom u 10 dana čujem da neko zatrubi, to je baš ako se otvori semafor zeleno pa neko ne kreće ceo minut, onda mu se malo trubne da krene, ali uglavnom nema ni toga. Mi kad sedimo napred ispred kuće, ili čak ako smo u kući, ako se onako umirimo, mi možemo da čujemo, pošto je tu blizu autoput i imamo taj, kako se zove, nadvožnjak, iznad autoputa. Ako čujemo kamione i kola da sviraju, nije saobraćajna nesreća u pitanju, nego recimo uglavnom ovde Kanađani imaju običaj kao držan, nisu to protesti, oni to zovu protesti, ali to nisu, skupi se 5 do 10 ljudi sa nekim zastavama, skoro su podržavali native kids ili ti ovu indijansku decu. Znamo svi koji je nesrećan slučaj bio u Kanadi, pa su tako samo stajali na tom mostu i držete neke zastave i kao svako dete je bitno, to im je neki slogan, every child matter. Tako, i onda čujemo da sviraju, znači nešto se dešava i recimo tad svirneš. Ja kad prođem i ako podržavam to što rade, kao recimo kad su dizali cene goriva, pa onda su se žalili ljudi i tako pisali transparente, to mislim niko ni ne vidi, ni tko prenosi, ali eto. Oni to zovu protesti, ti u stvari nisu protesti, oni ljudi stoje tu, nikog ne ugrožavaju ni saobraćaj, ni bezbednost, ni ništa. I ja recimo ako podržam, ja ću da prođem i da svirnem, čisto eto da ljudi znaju da ih podržam, oni mahnu i to je jedina buka koja je, i onda znaš šta je. Ili je takav neki, recimo po znacima navoda, protest, ili je možda nesreća neka, ali to do sada nije bilo. To je bilo 3. mesto, znači nema buke, nema svađe, bez naglih pokreta, što bi rekli mi. Na 2. mestu meni najčudnije bilo kada sam došla u Kanadu, ajde da ne kažem baš pa jeste mi najčudnije bilo ta razlika i to je njihovo čuveno izvini. Izvini koje ja u početku nisam znala da razumem. Recimo, ja ću da nagazim nekog i on će meni da kaže izvini. I ja u fazonu, šta se ovde dešava, razumeš? Nije im sve izvini, ali uvek ćeš dobiti izvini, ali to nije izvini, ja sam pogrešio pa ti se izvinjam. To je generalno, i ako ti uradiš nekom nešto nažao, da tako kažem, ili povrediš nekog slučajno, oni će i reći izvini u smislu što je došlo uopšte do ovakve situacije da se to tako nešto desi. I kažem vam, u početku mi je to bilo jako čudno, toliko puno izvini, znači u toku dana čujem jako puno izvini, ali sam se navikla i razumem i mogu da vam kažem da sad recimo ako neko nešto uradi ili se ponaša bezobrazno ili nešto se desi, ako ne kaže izvini ili sa nekim drugim, kada neki drugi odnos, kako malo me nervira kao zašto ovaj sad ne govori izvini ili nešto. Ali to se stalno dešava, s nekim ćeš na ćošku da se sretneš, ideš ti brzo, on ide s druge strane, on brzo, pa se sretnete, maltene da se usudarite, bit će izvini sa obe strane uz osmeh, znači nije to klasično izvini, da se izvinjavaš, da si ti
uradio nešto loše, nego eto jednostavno zašto je došlo do ove situacije. I Kanađani su jako, da kažem, popularni i znaju ih ljudi po tom njihovom izvini čuvenom, ali meni se sviđa, skroz mi se sviđa i kako da kažem, ne da kažem znači mi, ali navikla sam se i ja isto sam počela, jako sam bila, generalno naši ljudi su jako teški na izvini, ja mislim hvala, oprosti i tako nekim rečima. Stvarno smo teški što se toga tiče, iako nismo vaspitani tako, ali kod nas, što ja kažem, pre sam govorila izvini, samo kad uradim nešto, baš da sam te totalno zeznula, onda ću da ti kažem, onda kao zaslužuje izvini. Ali ova razlika koju sam uvidela ili taj, kako da kažem, stvar koja me iznenadila, navikla sam se i da kažem, eto, postala sam zavisna ili ne znam kako da se izrazim u vezi toga. Ali sviđa mi se. I ako pitaš nekog da ti uradi nešto što taj neko ne bi smeo, što sam već rekla da sve ide po knjizi, on će da kaže izvini, ne mogu, iz tog i tog razloga, nije po zakonu, nije po knjizi, moram da mislim na sebe, ne smem to da radim, to je protivzakonito, nije istinito, tako glavno, ali dobit ćete izvini, iako dok ja mislim kod nas dole na Balkanu bi bilo kao, ma važi, neću to da ti uradim zato što ne smem da ti uradim. Oni kažu izvini, ne mogu to da uradim zbog tebe iz tog i tog razloga. Tako da je to stvar koja mi se recimo sviđa i prihvatila sam je 100% i praktikujem je. I kada izostane, mogu vam reći da mi fali kao šta je sa ovom osobom. Sigurno nije Kanađanin čim se ne izbinjao. Tako da to je bilo drugo mesto i čuveno kanadsko izvini. I na prvom mestu iznenađenja za razliku u odnosu Balkan-Kanada je poštovanje reda. U smislu reda u saobraćaju, red kad čekaš u prodavnici, kod doktora. Znači gdje god postoji neki red da se čeka, taj red se poštuje. Nema propuštanja. Ako si kod doktora, jedno pred tebe može da ide, ako si došao nezakazan, jedino pred tebe ide neko ko je zakazan, ali uglavnom je znači red i nikada nikog nećeš vidjeti, znaš, samo malo vidjet ćeš naše i ja radim to, iskorišćujem nekad, pogotovo ako idemo na neke koncerte, pa sad to bude Bijelo dugme ili ne znam ko bude, to bude red ako je taj koncert u nekoj dvorani, znači red je oko, sad primjer dajem, znači oko 3 strane dvorane bude red dok nas puste unutra, pregledaju sve, jeli kako to već ide. Pa sad mi vidimo nekog u redu koji je bliži ulazu, koga kao znamo iz viđenja, a nismo se uopšte dogovorili da idemo zajedno na koncert. Kao ćao, dođeš, pričaš s njim i kao ostaneš. Znači koristimo, ali generalno čekanje u redu mi se sviđa. I ono što mi je čudno, a u stvari što je i realno, jeste razlika, recimo u Srbiji dosta poštuju trudnice idu preko reda svuda. Ovde to nije slučaj. Trudnica je isto osoba normalna kao i svaka, znači ne gledaju na nju kao na osobu koja je bolesna ili da ju nešto fali, ona je samo trudna i stoji u redu i čeka. Naravno, ja uvek, tako sam vaspitana, da ću da ih pitam, jel hoćete da pređete preko reda i jako često će vam se desiti da Kanađanin ne želi da ga puste preko reda. Ako smo prodavnici, imamo puno kolica, čekamo na kasi, a iza mene je čovek koji ima 3 artikla u ruci i onda sad ja vidim da on ima samo 3, čovek ne pokazuje ničim da ne može da čeka u redu ili da je nervozan, ja bih pitala, i dešava mi se to stalno, ali ja uvek pitam, pa idite pre nas, nemate puno, mislim, dok sačekaju sad još nas, dok otkuca i sve. Jako često se desi da odbiju, ne žele uopšte da idu preko reda, ili ako onda vidiš da žele ili da im se žuri, ali to je ubeđivanje, jeste sigurni, jesmo, pa jeste sigurni, pa jesmo, da, samo vi idite, zato sam vas pita. Pa će da prođe ispred vas, pa opet će da vas pita, ali ste vi sigurni u ovo. Tako da, svi čekaju u redu bez problema, ovde generalno, ne mogu da kažem sad za sve čekaš u redu, ali ako ideš u prodavnicu moraš budeš spreman na to da ćeš da čekaš u redu, da ako ideš, ne znam, gde god znači ima red, ako ideš u bioskopu ima red i polako, ali ti ne možeš da vidiš ni na taj prodavačici, na kasirici da je ona nervozna što je veliki red. Ne, ona radi svoj posao, ona je tu 8 sati, da li nas otkucala s 1000 ili 200,
njoj radno vreme ide, ona polako kuca, ti ako ne možeš da čekaš u redu, onda dođi drugi put ili kako god već. Tako da generalno nema žalbe, ako se neko žali na to što je veliki red, to smo uglavnom mi Balkanci koji ćemo da komentarišemo ili neki imigranti. Generalno Kanađani poštuju red i stoje i čekaju bez ikakve žalbe, desi im se da odustanu recimo od kupovine, jednostavno ne mogu da ali oni samo kažu nemam vremena sad za ovo i doći ćemo drugi put bez ikakvih scena i jel može još jedna kasa da se otvori ili šta je ovo što gazda na ovoliku radnju stavio samo 5 kasa, nije 10 ili vidite koliko nas ima. To nećete nikad čuti u prodavnici, čak i može takve neke izjave mogu da dovedu do toga da pozovu obezbeđenje i da ti ljudi budu udaljeni iz prodavnice, tako da stvarno nema nervoze, ima reda, nema nervoze, nema ništa preko reda da kao namigneš i kao sad sam, ne. Znaju se ljudi, ako ja znam kasiricu, mi ćemo da pričamo dok ja dođem na red ili da mahnemo, ali nema kao sad dođi ovde. Kad se otvara kasa, nema da sad kažeš sad ti dođi zato što te znam, nego kao ajmo sljedeći koji je u redu, neka pređe na ovu novootvorenu kasu. Isto tako i u saobraćaju, pa recimo da kažem najmanje 100 puta, ali ne izmišljam broj da recimo idem na taj drive-thru da kupim kafu ili u McDonald's ili negde i da na taj drive-thru može se uđe sa 2 strane i da se nas dvoje sretnemo i da bude u fazonu da se posvađamo ko će koga da pusti da ide prvi. I uglavnom onaj koji istraje u tome da pusti ovog drugog, taj koji je prvi ode i plati kafu ili šta god onome iza sebe koji ga je pustio, ali malte ne, eto, dođe do svađe i kao ne, ajde ti prvi ko će da prođe i stvarno ne mogu da kažem ništa. Ja sam jutros išla na taj drive-thru da kupim kafu, kiša je bila neka padala, drive-thru je znači ceo drive-thru je bio zauzet sa kolima, znači sve se naručuju i čak se protegu na ulicu. Znači na ulici smo mi čekali da se skrene i da se uđe, da se naruči. Ako ti se ne sviđa taj red, ili prođi, parkiraj pa peške uđi, uzmi kafu ili zaobiđi, idi u neki drugi Tim Hortons, da uzmeš kafu ili McDonald's, šta god, ili čekaj u redu, pusti sebi muziku u autu i uživaj. To je bilo prvo mesto, poštovanje reda i mogu da vam kažem da mi se sviđa, nekad bude malo onako da me kao čačne dok čekam recimo pogotovo u prodavnici i onda kao niko te ne primorava na ovo, imaš još 5 prodavnica peške možeš da ideš do njih, tako da sve je do tebe, ako ne možeš izvoli ostavi, nema potrebe se nerviraš, nađi sebi bolju alternativu. I drugari, rešila sam da vam dam još neka 2 bonusa koji nisu mi toliko bitni i već se oni jednače i sa Balkanom dole, ali recimo šta mi je bio šok kad sam došla ovde, to je keš kartica, što bi ja rekla. Ovde se uglavnom koristi kartica, keš malte ne da niko više i ne koristi. Skoro smo imali iskustvo, pričala sam već o tome da smo bili u restoranu, jeli, niko nama ništa nije rekao i kad smo došli do računa, ljudi nam kažu da se plaća samo keš. Ne primaju kartice, što je nečuveno u Kanadi, jer toliko smo se navikli i ja ne sjećam se kada sam posljednji put imala novac u novčaniku. Ne sjećam se kada sam novac imala u novčaniku. Sve se to plaća karticom ili ona kartica se znate kako već instalira na telefon i samo tapnete ili svaka aplikacija ako kupujete taj Tim Hortons, ja imam svoj kod koji skeniram i on je meni povezan i da skupljam poene i da mi odmah skida sa kartice koliko trebam da platim. Tako da ovde keš jako retko i jako često ćete vidjeti na McDonald'sima, na radnjama da ne primaju novčanice od $100. Jer se boje neke falsifikovanja. Znači $100 najčešće, dešava se negde čak i 50 ako imate da odete da platite i da radnica na kasi, šalteru, nebitno gde, ode i pozove svog menadžera da pregleda tu novčanicu jer misle da je falsifikovana. Pogotovo kanadski novac je jako specifičan, onako je kao plastificiran, dosta vas verovatno i zna i ja ne znam, nikad nisam se susrela niti čula da je neko nekog zeznuo i imao taj kao falsifikovani novac, ali jednostavno je to tako.
novčanicu od $100 uglavnom ne primaju nigde, a od $50 vrlo često može da se desi ili da vas odbiju, ređe, ali da vas odbiju, ili da blagajnica koja na kasi pozove menadžera ili ko je već njen supervizor nadređeni da pregleda tu novčanicu i da primi. Znači, kažem, sve ide karticom i ne sjećam se kada sam imala kao novac u novčaniku u ruci i ne sjećam se, eto, iskreno. To vam je bio jedan bonus i bonus broj 2 koji je više već, kako se to kaže, mit koji smo, nadam se, već evo godinama od čuvene grtalice pa do sada već razbili, da Kanada nije okovana snegom u zimskim mesecima. Ima onih predela koji jesu, ali evo mi u Ontariju, ja sam evo 8 godina ovde, već 8, evo sad će 9. zima da bude, gde ja čekam, pa dobro, gde je taj sneg? Desi se da padne, da bude veliki, ali nikad to nije bilo preko kolena. Ja sneg u Kanadi doživjela nisam. U Ontariju gde smo mi bili, znači u ovom delu gde smo mi, dešava se ako je neko blizu jezera, pa to bude neki lake efekt, može da se desi da zaveje i ima, ne kažem da nema, ali nije cela Kanada takva, zavisi od provincije do provincije gde se nalazite, da li vam je blizu jezero, reka, da li je otvoren prostor ili ono kao farme sve oko vas pa će biti nanos i sve zavisi, ali evo ja već 9. godinu čekam taj sneg da okuje i da ne može da se izađe iz kuće, ali još ga dočekala nisam. Tako da smo razbili bar taj neki mit da je u Kanadi, svuda u Kanadi veliki sneg i da su zime duge. Zime možda i jesu malo duže nego na Balkanu, ali sneg nam, ne sjećam se, nije pao pre januara, ne sjećam se od kada. Tako da i bude ga, ma ne 2 meseca, ali bude hladnog vremena. Koje opet nije nepodnošljivo, kažem, za ovo mesto gde smo mi u Ontariju, tako da razbijamo mitove. Eto, to vam je bio drugi bonus, drugari, i nadam se da vam se svideli ovi moji, gledam ovdje, imam podsjetnik, pa verovatno u toku videa bacim pogled, da su vam se svidela ova moja iznenađenja ili da se nalazite, ne nalazite u tome, pogotovo vi iz Kanade, glavnom, eto, i koji niste ili imate neke još predrasude u Kanadi, pišite u komentarima, pa možemo i o tome da prodiskutujemo. Pišite u komentarima da li se ne slažete sa mnom, kakva su vaše iskustva. I ostavite dobro do sljedećeg videa. Ne zaboravite like, share, subscribe. Imamo i zvezdu, nije padalica, nego letelica koja se vine u nebo ili ti hype, razglasi, kako gde se zove. Možete i to da stisnete. Instagram, Facebook, sve je život u Kanadi iz ženskog ugla, pa da se družimo svuda. Ostavite dobro i do novih avantura i razgovora, pa se vidimo. Ćao!